Dobro veče, dobrodošli u novi stream. Stevie, ready. Ček samo da kopiram link. U grupu. Ajde, kreni. Pošalji grupu. Pa to samo da krene. Pogrešnu sliku si stavio. Koju pogrešnu sliku? Kažu, tri od četiri igrača su spremna. Koji nije spreman? Zašto nisi spreman? Divi nije ready. Ajde, promenit ćemo sliku posle, ajde igramo samo, ljubim te. Ajde, kakvu sliku? Pa poslao sam ti novu sliku i tagovao sam te. Postavio sam je. A, Marti, da. Smrljivi Marti. Ili ima ovaj ray tracing? Jel ćeš da rage quituješ ako nema? Hoću. I pogrešan naslov si stavio. Pa brate, zašto smo rekli da igramo ovu, a ne igramo? Jebiga. Pa rekli smo da ćemo iz početka i poslati ti sliku i sve. Pa dok mi svi se namestimo i dok krenemo. Dobro, ide stream. Vreća deca ne znaju geografiju. Ne može brže, jurimo 30. Ja mislim trebamo drugi level težine, ali ajde. Jebote game logic. God damn it, Bunko, I will leave your ass here. Nobody is leaving anybody. We're gonna steamroll the army and then they'll be back. This is our only chance to get out. Not going into the subway. You've heard the stories. We will starve here. The subway is our only chance. We'll take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York. Or we die here. I don't like him, but he's right. Šta radimo ovde? Ubijaš. Tako da budu prebaci na FPS. Na prvu perspektivu, ovaj prvu... U opcijama display. Mislim da je bolje ovako. Znači se da je žensko. Zašto sam ja crnja? Čamuga debela, brat. Jebote. U, kako sam dobar u ovoj igri. Ja, ubili me. Nisu. Kako se kupi, gde se kupi municija? Mrtav sam, jebote, šta je? Dođite, kurve! Dođite! Kako da zabadam maile? V. F. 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 Da. Jel radi to F? F, brate, roku jebe će. Pa što šta? Budemo reći da isto lako da piše. Kako je pištoj na... Je zlatni. Aha. Ujebate, ovo možda radi se 900 frame-ova. Tank. Šta je s ovim zajebanim pandurom? Tank. Ubio sam ga. We gotta get in the elevator now. Elevator's on its way. Municija. Municija. Tank. Imaš ovdje i oružje, Tony. E, do jaja ovaj mail-e. Šta imam? Imaš oružje ovdje ako ti trebaju. Šta ima dobro? I municiju tu. Pa sad na početku ti je praktično sve dobro, ono. Pa da, čekaj, sad uzem. Uzem ovaj primer, ima neki... Dobro. Ništa, okej. Ajde, ulazim u lift, jel? Aha. I fora je, ne trebamo uvek da rokamo sa oružjem, nego pištolji sa prigušivačem, ono. Da, kad ima logike. Ovde, Claymore-i. Nema ih više.
čekajte debelo crnca. Dobio nešto mi frotom u glavu, neke bonuse, čime... A, brže ih ubiješ. Brže ih ubiješ. Ne, ništa nešto van toga, ne? Kako se bacaju granate? G. Zašto vidim 650 zombija desno? Zato što ih vjerojatno ima toliko. Jo, šta je ovo? Ju, šta sam im radio, bacio sam bombu dole, podigao sam ih sve. Reci kakva zabav. Jest. Ali bolje je malo tijem. A, hazmat, hazmat. Šta je hazmat? A ovaj što nas truje. Provača, a? Vučić. To, to. Ako neko ima bombu, nek baci tamo. Dobro, kako puška neka do jaja, brate, M4. Pomoć. Dolazim, pomoć. Dolazim ja. Dolazim, dolazim. Jebem ga. Sada ti radim, šta ti radim, bobe? Na guzi. Kako se healuje, beše 4. Reč mi je. A, nemoj da, bolje ja da vas healam. Healuj me. Healuj, healuj me. Healuj, Ljubomire. Healuj Stojane, a. Ali bre. Ajmo, moramo dole. Gdje moramo dole? Pratim te, Bobe. Ti si me vukao ovo, sad me prati, mazi, pazi. Zove me Đore. Dobro. Gdje se kriješ creeperu? E, ovdje treba da se postavlja defense. Ujebote, Famas. Jel boli Famas ili M4? Defense se postavlja ovdje sada. Što to znači postavlja se defense? Uzima i heavy weapon, evo ono. Gde? Evo imaš ovdje, na primjer, jedan, dođi. Imaš flamethrower ovdje. Gde si, Bobe? Evo me ovdje, kod Stevie-a. Vidiš, šta imaš ti? Ovaj flamethrower ovdje, to ti je heavy weapon. Ovdje na zemlji. Da ga uzem, dobro je, ja. Naravno, uzmi, treba će ti. Dobro. Johnny, dođi vam, na sredinu. Gde crveni auto. Uzem ovo stranje. Dobro. I čekaj. Jao, sad ću da ih jebem već vidim. Ajmo da nađemo sve ove krejtove. Pa sigurno. Jeste uzeli gore sve, jest? Ja mislim da... Prazno, prazno, jeste. Okej, okay, počinjem. Pa da, to je to, može se startuje. Ja neki. Ja ću levo. Dobro, znači ja samo napred to roke bude. Da, dobro. Yep. Da, da. Vidim koliko imam. More munici ako treba, da. Munici je na spratu. Čekaj da priđu još. Sad roke. Sad. Bez milosti. Bez milosti, bez milosti. Dobro, pa ja rešavam sve ovdje. I nema više, e strane. Pazi leđa! E, kako da promenimo mod pucanje, samo jedan metak pucam, hoću više. Možda je tako do oružija. Kako bešam, menjam fire mod? Ne možeš na svima da menjaš. Tank iza. Nije sranje, bo je... Kako da uzem bre ovaj M4? Ček. Ili prebaci i... na flamethrower jednostavno. Da, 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 da. Dobro večer. Aha, murice je gore na spratu, tako? Ja. Pa, fuck. Gde si te kiću, jebo sam ti mama. Dolazi od ozgo, jebem ih usta. Ajde nek neko pazi leđa, brate, svi ostali ovo, a? Aaaa.
Nema municije više, gde je municije? Imaš gore na spratu. I neću ovo oružje, brate, pucam po jedan metak u pičku, man. Trebalo bi healovati Johnny-a ili Stevie-a, neko je u problemu. Iskoristite to što imate, ja... Kako se healuje, jebate? Četvorku drži. Na četvorku, ako imaš medpack. Nemam, kurac. Ništa onda. Dajte meni meds. Ljubo, pa healuj me, kakav si drug? A nemam za healovanje ništa. Sve sam se. Great. Evo, evo medpack. Za mene, a? Evo ti shotgun. Ovo, ne, ovo je za Johnny-a ovdje, dođi vam. Šta te vram? Mene. Ali imam fan. E, Claymore. Ovdje uzmi. Ali on htio njemu za heal bre ostaviti. Dobro. Ma bre, Claymore je bio. Pa da, ali tebi, ali njemu za heal. A. Ljubome, ljubome već. Hvala, ljubome. Ima ovdje oružje u kamionu. A čekaj, da ne uzmem, za nije famas dovoljno dobar, a? Uzmi, uzmi, imaš ovdje combat shotgun ako hoćeš. Uzmi taj shotgun, taj shotgun. Bolje, a? Vidiš kad ima ono ko crtice, 1, 2, 3. Da, da, da. Što ima više crtice, to je kvalitetnije. Dobro, dobro. Koliko je maksimalna crtica? 3. Dobro. Ovdje polako ili ne? Ovdje prigušivači. Keca svi. Keca svi. Keca svi, dobro. I da se šunjam, ne, polako. Što prigušivači? Manje, ne dozivaš hordu, osjetljivi su na zvuk. Aha. Imaju i zombiji koji su skrimeri, oni dozivaju mase, na primjer, njih treba ubiti što pre ako se pojave, ono. Aha. Znači imaš bula, imaš onog što te zarazi, bla bla bla. Papira. Bul je negde. Džabe keto ovde više, brad. Uff, šta smo im radili ovde? Municije, ima ovde negde, ne? U vozu. U vozu? Bre. Da. Pa sad nije ova igra dosta slična onoj Valvovoj. U Left 4 Dead, da. Da. Pa to je toj fazon. Dobro, idemo zajedno. Da. Ajte ovamo. A, vi ste otišli tamo. Što je u tom boksu? To je misija, jel? Deliver to train, dobro. Opet me pacovi jebu, ja ne verujem, brate. Koji pacovi? Vidjet ćeš. Fuck, pomoć. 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 A daj, ubit će me jebeni pacovi, brate. Koji pacovi jebate? Brate. Ne vidim desi. Ne znam, ja mislim da zbog težine ne možemo da vidimo desi. Ja vidim sve vas. Ajde, brate. Imam još šanse da me spasete. On puce, a najbolje sa vatrom. Uff, koliko su jezivi. A pacovi? I može ima neko heal, ima to. Daj, ne, treba si meni da ostaviš heal da ja to... Ne mene, bomba, brate. Eno ga i onaj screamer gore, mamu mu jem. Jebam, mamu. Da, ne. Pala, brate, mislim. Pa teo si sebe, šta? Pa grusno tetiri, odvrat od tebe, bizu. Te prvo ćeš da kažeš da nije trebalo mene da hila. Dobro, nisi mrtav. Pa jesi. Ja sam ne... Ja sam mrtav. Hvala.
Spalio si, spasao si mi dupe. Još sa mnom koji prvi put igram do jaja. Ne znam kako se puca VSA da vežbam i to. Tank! Ima municije u, u ovom... Ajde uzim ja. Tank, brate! Koga jebe, šta? Dok me diže neko, ko bože. Jel ste digli boba, jeste? Da, da. Ostavljam crate. Ajmo vamo, ajmo vamo zajedno. Dobar, crate je tu. Ne, neću ovu pušku uzimno breje. Da. Ima neko da mi hila ili ja sebe da hila, ne znam. Ako ima... Pravim medkit, imam, da. U, super. Gde sad, šta? U voz. Ište u voz. Pa bravo. A tu tako segmenta. Ovo... Čuvajte prozore. Do kraja igrice nije. Teši smo chapter. Prvi od tri. I svaka mapa ima 3-4. Da, svaki grad. Victoria. E sad gledi malo, imaš prkove da buđiš, imaš oružje da buđiš. Sad sve će imenta opet dobijamo ovde na Steamu. Gde sad idem, skip, a? Ide sa kasom ajza. Čekaj, ja sam sad level 2, dobro. Da smanjimo na dvojku ili? Dobri sam impact grenade. Ja očekaj, ovo što kao sam buđi oružje na kraju, ono što XP za oružje dobio. Šta si rekao? Ništa, šta sad, kako vidim lika, kako buđim, šta, customize, jel? Da, ideš customize, to je class, pa svoju glasu što izabereš. Ti si šta je dobro? Da, Gunslinger za početak. U svakom, u svakoj koloni možda izabereš jedan perk, znači imaš, ne znam, kod Gunslingera imaš ovo Fire in the Hole, pa imaš Impact Grenades, pa Power Nap. Dobro. Znači možeš jedno od te tri da izabereš koje će uvek da bude prisutna. Aha. Onda sljedeći kad dobiješ na četvrtom nivou, Swapping Bags, da. Dobro, što da izaberemo, što je pametno, Impact Grenades, Power Nap, što da... Pa mislim, za sad ne znam šta možeš da otključaš. Mogu ove impact grenades. Kao daju 100% više damage-a, zvuči korisno. Je? Imaćeš dovoljno ovih poena u jednom trenutku da možeš. Ja sam potključao, na primjer, sve živo za ovu klasu i ono, sad se igram, menjam po dešavanjem. Kako da promenim, super, kako da promenim crnca, appearance? Da. Ne. Neće mu dati, brate, bira ih po gradovima. Moraš prefer, ne, ideš ono na play umjesto customize, pa preferred character. Ište ko play? Preferred character. Character, i onda izabere nekog tu. Kako se zove ova prva da promenim YouTube? Move. New York. New York. Arneta Flores, brate, mogu da izaberem dva lika, ili Angel Flores, random. Samo ovo dvoje mogu da izaberem. Neću da budem čamuga ženska još gore, ništa. I sliku sam ti poslao, Stevie, možeš i to da proberiš. Potencijalni ono psihopata, tako da meni je to sve
Znaš, na kraju krajeva, ako stvarno toliko nemam dobro da procenim, onda autička materin. Ti vi, što slika nije preko celog ekrana. Da, slažem se. Sada stavi sam alt tab, sad će biti. Ne možeš dobro da proceniš kao terapeut, šta da može neko da kaže, znaš, drugi. Pitaj mene, ja sam psihopat. Tako da, recimo... Sad neće promeni. Koji su tebi dani optice, inače tako do desetke radiš ili kako? No, priča. Neće promeni sad direkt. Dobro, ne vesi, ajde redi. Koje ti to poredo, vrete? Šta? Riba s kojom pričaš. Ju, ko je zlo ovaj Tinder, majko ti jeba. Ko je zlo? Ko da si otišao u prodavnicu, brate, i biraš šta je, hoću ovu jabuku, hoću ovu jabuku. Pazi, a riba terapeut, psihoterapeut i u fazonu je kao ono daj kad dođi kod mene, kao ovo proceni psihopate, valjda za toliko, znaš, je rekao, do jaje. Nisam ni vidio, znaš. Možda se gleda na streamu. Vidio sam ovu nesrećnu, Stefane, vidio sam ovu nesrećnu Nevenu isto. Ovu sa TikToka, mamu joj jebam. A, videli ste se. I... Ma ne, nego sam i video na, na ovom Tinderu. Aha. Ništa, blokirao sam i prijavio sam i za neprikladan sadržaj. What the fuck, zašto pa? Zašto pomogu? Pa nisi, teo si. Teo si. I čekaj, tu ima, koliko tu ima misija? U principu ovo je to s misijama, pa se vrti ili kako? Ima 8 gradova, svaki grad po 3 misije. Ja su, to su skroz drugačije, jel? Mislim, nije ni bitno. Gde nam je Stevie? Šta kažeš, misliš, Stefane, da je bolje trećem licu, a? Si prvog igra. Ne, ne, nego pitam. Ostalo mogu da probam. Gde su ti ide, u settings? U display. I display. E, first person on. On. E, super, sad sam prvog licu. E šta je, čekaj, može first person da se stavlja? Da, display, first person, probaj ti ljubo. Pa da upoređujemo tiske. Oooo, oh, ja... Prigušivači, Alexa. Ljudi, prigušivači. Beee. U, do jaja, prvom licu. Jebi ga već ti je FL, jer... Uđeš u podešavanje, display. Settings, brate! Pitam kako je. Pa super je! Jebote. E, a kako se namešta to prvo lice? E, ideš u settings pa display, brate. E, kako da stavi robili? E, ideš tamo u Steam pa... pa... din gift code pa... pa... pa install. A prvo lice kako beže? Prozvaće nas da smo ono retardirani, ono mega, brate. I nećemo moći da se izvučemo. Find the next switch. E, našao sam breaching charge. Što je breaching charge? Ajmo sljedeći... Hoću ja taj switch. Ne dirajte mi switch. Ne, mi je dole, dirajte mi switch. Ovo igra ima i dobru muziku zapravo. Ne znam, meni je isključena. Što? Previše buke. Baš je atmosferično da ja. Hvala. Te bra, što neko... je... E, kada si, ovaj, kada si u prvom licu i rokaš maila i prebaci u treće lice, dobra fora. Izgleda ja. Jer je, Steve, evo dolazim. Jesi, jesi živ? Jesi živ, ja. A te, brate, ljudi. Glavno imaš ovog debila. Ajde da ga izrokam. Otvaram vrata. Aj sad,
Jesi živ? Otvorio sam vrata ovde. Ajmo assemble, šta znači assemble? Da se skupimo. Ljudi, otvorio sam ovde vrata, ima healing pack. Ajde, uzit ću ga ja. Gde bro, display pa... Nightingale. Daj da mi healuje neko, vidi imam za sahranu, nemam je. Gde si? Stani, ne pomeraj se. Ajde. Pa, te bro, rekao je Stevie, we need some kind of station, na koju foru? Pusti meni to. E, probajte prvo lice, ljudi, ozbiljno, koji niste ovo do jara. Nije, tako je. Ideš u settings pa display. E, da uzimam ovaj, kako se zove ovo, jebote, rocket launcher, ne treba, a? Uzmi, treba će ti. Dobro. Kad krenu masivno da se skupljaju. Sad postavljamo odbranu ovde. To je oružje pod 4, pod 3 u stvari, da ja. Ovde u kontrolnoj sobi ima da se uzme municiju. Ju, šta je? A, piki je, brate. Maja, piki. Je li ima nekih perkova za brži reload, ima? Da. Na svega. Čekaj da uzem ovo da zašim. Ja ću rastamane. A nije to, nego ima i auto turret. Auto turret. Jel se isplati da trošim ovo sranje? Ovo, kako se zove, rocket launcher na ove... Ne, linje. Čuvaj, ne. Treba će sad kad bude sranje. Kad ih ima puno pa u masu, a? Da. Dobro. Jesmo stavili se, da ja. Šta je sa ovom motornom testerom? Uzmi to neko. Uzmi, to je trojka. Evo to je heavy. Evo je ovde kod mene, ja imam ovo, ne mogu dva. Pa ne nekako to, ajde interakt sad. Mhm. Ajde, nemo šta da nekako. Pa ne gledam. Gdje ne gore da jašem ovo, ako neko drugi nije zajako. Ajde, jaši ti malo. Ja bože, evo ga, screamer ovamo. Ko je screamer? Ubio sam. Do jaja. Evo i dolaze. Jel dolaze s obe strane? Da, naravno, jel? Od spreda. Od spreda. Da ih rokam ovako u masi s ovim, da. Da. Šta te jedan nemak jebati? Trebao si sačekati. Da, jebati. Pa će vidiš, sad kad krenu da se penju, brat. Da, tu jebati. Treba ih jebati. E, da uzem ove chainsaw. Glej sad ovo, Johnny. Gledam. Jao, chainsaw. Jao, šta radi ovo sranje. Dođi! Dođi, Timber! Ju, koja boleštija. Pazi leđa, Rastmane. Koja leđa ima ih više? Koja leđa? Jedna jedina imaš, jebe u mater. Koja leđa? Sedmo leđa s leve strane. Izrokali smo ih, brate. Ne znam šta je. Četnike i ustaše, sve sam ih izrokao. To. Ko je kidanje, brate? Dobro, sviđa mi se, Bobe. Ovih 8 evra, možda neću morati ovom da im vratite. Dobro je. Sad će još jedan wave. Uskaču na voz. Jel nema skok, jebote, u igri? No bolt. Zašto nema skokova prevara? Daj, ja ću izi. Red Queen. Ukupite ammo samo kada možete. Da. Gde ja, Dore? Ali ima neku breaching charge. Ne, ode u sredini gde sam ja. Gde je Ljubo? Ti si ga pokupio. A da, iskoristio sam ga, već niko me nije slušao kad sam rekao. Ammo budala, kaže. Da. U tunel. We're dead if we just sit here. Let's check out that big vent.
Realno, do 30% radi grafički. What about the Switch? Ima crate ovamo. Crate. Pa, gdje rastom? Pa pomozite mi! Pa... Strašno, brate, jedan jedini zombi uvatim. Govnar. Zašto imam pušu? Nema friendly fire-a, ne? Ima, ima. Da! Ja, ja. Svarno. Ja se izvinjavam, ako se izrobio. I onako slobodno naš ono pršti gleda desna. Svi ste tu, gracije. Jedino za meni nema, to ne mora da brineš. Dobro. To zapravo je dobro što ima, bilo bi prelako da nema. E, refill ammo ima neograničeno, jel? Mhm. Ti vidi konsolu. PlayStation 5. Ajmo vamo desno. Fuck. Požuri polako. Pomažam ljubi. Jeste pretražili ovde ovog? Jebem li ti mamu. Ćao. Šta radim sad ovde? Uzem pretraži, ovo. Pretraži ga. Search corps. Noki. Noki je rekao. Nije mu što ima ovamo. Nema ništa. E, ima bre, ovaj, ima heavy payload rifle ako će neko. Šta je to da vidimo kako izgleda? Snajper. Evo za Ljuba. Ljubo. Oh, god dang it. Kako je Ljubo? Kurac. To više Ljub gdje je. Na ovoj težini teško. Ko je to težina, zadnja? Treća. Mogu samo thoughts and prayers da ti kažem. Možemo pet, peti odmah. Ne, ne, treba nam, trebaju nam nivoji za to. Ja ću da tražim. Evo ti ovde flamethrower ako hoćeš. Gde? Neću. Ovde kod mene. Gde? Hoćeš da vidiš snajpera ovde? Gde je flamethrower? Leđa vas dvoje. Full. A gde na mene od svih, brate? Teži vam. Prao leća, jebe vam, mamu. Možemo neograničeno da se healujemo kad umremo, ono? Ili ne? Kako misliš neograničeno da se healujemo? Pa ti ako umreš pa te ja priđem pa to živim, je to može neograničeno? A, je, je, ja mislim da možeš. Izvini. Screamer, mamo mu jebem. Streamer? Leđa. Fuck! Za tebe ključ bre, ajde. Kod koga? Kod Ljube. A, pomoć, pomoć, pomoć. Pa gde treba da se iskoristi ključ? Pomoć. Jo, šta ih je bre? Ćao, pomoć. Svi su mrtvi. Bobe. Uc. Igrat ćemo na easy. O, tester radi, vrate, jebe keo. What the hell are we waiting for? Use the key. I'm over here. Someone help me. Da smanjujemo na dvojku, a? Ti si stavio trojku i dalje. Da, da. Neko sam staviš na dvojku. Evo sad ćemo. Biti malo manje mrtvo, pošto imam neke obove za ovih dana i pre podne.
Pa zbog toga, sutra i preći će možda ove, dosta nekih obaveza i pre podne, pa onda bomo odradi, pa će biti tako umorno, tako da... Tipa sreda i petak, ono, to je ono nešto sam sam da. Znači moći, a možda ću petak završiti nešto ranije, tako da... Eto, ove... A što si ti mislio, ti mislio? Mislio sam te karom, sredom i petkom. Pa smanji. Evo. Smanji. Smanji. Smanjio sam. Kako prst prstom? Kako prst prstom? Za kad ti to treba? Jesus. A što to nisam izabrao? Zato što si Stevan. Johnny fali za ready. Al Johnny sad se mutovao na Discordu i odgovara joj kad će da jebe sredom i petkom. O seksu i ne razmišljam jer danas nije sreda. To je to. A ga glanca, brate. Ej! Ej! Ready! Jeste smanjili težinu, niste? Jesmo. Jesmo. Pravi starting game, pola sata. Treba ti bolji procesor, Johnny. Morat ću promo ovaj da uzmem ovaj i9. To to. Ovo ti je naš slabiji petica. 12. Pa, generacija. Zajabu se. Stivo ćeš ti za 50 euro proces. Može. Kako bi mazohista bilo. Samo da kupim ploču i sve ostalo. Dobro, i sve, da, i svih ostali 90 komponenta. Ajmo skip. Ajde skip, je, pa da, sam gledam kako dolazi vojska, lep vojska. Jel igramo isto mapu kao malo pre? Da, da, da. Dobro. Samo sad imamo cilj na pređu. Jel im ovdje kao neki mod, kao ovom cilju? Gleg, nešto možda ga pucaš u glavu. Što da je hrtas? Jebem ti mamu u pičku, ti jebem familiju, sve što ti se vata za bravo. Kako sam se uplašio, brate. Mamu ti. E, evo ti ovde, Johnny. Pa? Grenade launcher. Jo. Izgleda jako. Što je to? Ja volim. Oružje. Čekaj, moram da otvorim vrat. Pa ne, a može da se roka. Šta je gubilo? Pa, neće mi. A vidi umre, mamu jeo, piču. Oj ti kurac, mape. Heal Steve, Steve, ti treba heal, ne treba ti. A šta posle, bre? Sad ili nikad, bre. Evo, ima ovde vrata za breaching. Ovde, dođi. Brate. Dođi, brate. Dođi, Steve. Fire in the hole. Screamer, idem da ga roknem. Mogu da stojim tu? Ne znam problem. Stani, ništa. Skill on. Ništa. Ne. Heal, ima heal. Ne, treba, no... Psst. Možda zatreba sad. Steve, ali ne možeš tako da odlučiš sam za sebe. Pitaj... Drugare. Uzmi će heal bre, više bre. A ja imam, sad će mi, sad imamo. Imam ja heal, jebate. A da, na početku imam. Ajde. Gde ćemo sad, jebate, komu uve bez... Evo me switch next. Imamo, brate, i... Creeper. E. Ipče, si ti bio Creeper? Da. Ja ću...
Aj gore. Unless you die. Unless you die. Motorna testera i crate. To bolest, bo baš je bolestno oružje. Hoću ja te shotgun. Uzmi. Ja, mogu? Pa već imaš. Evo, ostalo je grenade launcher, ljudi, to. Just, kako je ovo oružje, šta je ovo, majko ti je? Stevie, ajde, brate. Juu, šta je ovo što imam, jebote? Znaš šta bi ti uživao, brate, kad bi htio da igramo? Onaj Tarkov, brate. Stvarno? Da. Ide, brate. A to je onako moramo 2 na 2, tako naš? No, mislim, možemo mi 4 na 4, brate. Machine gun heavy, ja ovo moram da uzem, izvolite. Imam i ja Tarkov, jebote. Imaš Tarkov? Imam. Ajde, onda možemo, jebote. Znači, ali pazi, to je baš, to je taktička, da, taktička da, igra. Udo jaj. Ala... Mislim, ja poznat kao taktičar, ali do jaj. Ne, ali ovdje pričam u smislu jer na oružje koje možeš da napraviš se, ne. Imaš, na primjer, RPK, 90 metaka, ali the soundstage tog oružja, stvari, generalno cijele igre je ogromano dobar. Aha. I ti kad kreneš, napraviš oružje da ima 120 metaka, vrat, i kad to krene da rokeš, znaš ti kako to sočno buče, vrat. Zašto mi ovo oružje ne može da mi se napuni municija? Ne puni se. Heavy ne možeš, znači kad ga potrošiš, što je to? Čuvaj ga za kad dođe horda, brate. Dobro. Imaš ovdje RPG Rancher ako hoćeš. Neću, čuvam onda ovo. Čuvaj za horde kad krenu se penju po zidovima. Dobro, idem da ih iskidam. Jel gore neko za ovim stranjem? Nije, sad imamo drugo ovo podešavanje. Aha. Nije svaki put isto. Epa, čekaj. Aha, ovo je automatski. Je, ali oni će sad po ovim stranama da se penju, levo i desno. A u koliko ih je, brate, sipaju samo. Jedem da rokam stavim, još ne. Ne, sačekaj oni, evo vidiš ovdje su kod mene. Kad se nakon se nagomili. Okreni se, Johnny. Dobro. Vidiš kod gdje se penju, sad ih, tu roka. A sa obe strane, da. Ju, kako je ovo oružje. Ali imaš neko jako oružje, ovdje mi nema više. Imaš gore grenade launcher negde. Znaš ovo. Ajde ako ima negde puno da potrošimo ovo. Sad čekaj, doći će. Dobro. Ovo je baš brza igra, Killing Floor je spor za ovo. Ma jok, brate, Killing Floor jede ovo. Ču-ču! A bolje mi je roka ili malo Killing Floor, nema pojma. Mislim, kao po oštećenjima i tim stvarima. Ovo je malo kao da sam Cortana zombi. Machine gun heavy, ne sveri. Kupite oružje i municiju, to je... I gore u tunel. Gdje šta? Gdje se imamo? Ja, mora negdje da blade breaching charge za ova vrata ovdje. Možda na drugoj strani. A ne znam da li uvijek imaš breaching charge. Čekaj, assault heavy, ili ima? Pa nema, ovo sam ja potrošio. Ma da. Ajde, ljudi. Neeee! Ajde prvo ovamo, ali nema ništa ovdje sada. E, pazite, zombi. Nije. Jesi je čuo zombija u ovoj igri. Jel bi mogli neki single player, ima? Pa ovo je praktično single player, kad prolaziš sve misije po gradovima.
Dagoon is now playing Lost Ark, what the fuck? Je, brate, zašto mi krešao, brate, po ludeću? Zajebavaš. A zašto hoćeš da nas izdaš i da igraš Lost Ark i da se praviš lud? Zato što ne želim da čekam kill od 12.000, brate. Dobro, ima smisla. Pametno ti zborim. A zašto ne idemo ovdje da ričujemo ovo, ljudi? Je na ćošku, ne sam ja. Ljuboj si ušao, nisi? Je. Smo sad uradili. Aha, očistili smo. Ako neko primeti dobar moment za bazuku, nek mi kaže. To je za rocket launcher. Pa to ti obično kad se nakote na gomili. Da, da. Stivi, ajde se držimo zajedno ovog puta. Ajmo. Ajde, Johnny. Ajmo counter 1-6. Long shift. Ne, jebote. Ništa. Ne, fajn kozluki, ali nismo daži. I tu uvijek ono... Rocky, stopu. Dobre. Halo, nije dobro. Šta? Šta? What the fuck? Ajmo dalje. Dajmo ovde. Ajde preko puta. Ajde, tu smo. Srč. Brate! Ima crate ovde. Pa ćeš da uzmeš. Bullpup rifle neki. Ajde, pa. Udo ja. Usam je ovo primarno oružio, tako ako mi je na dvojici. Da, da. Da. Motorna testera. Ajmo. Virus sample, ne znam šta je. A možda je nešto dobro. Možemo level ispod. Jo, šta ih je? Čuvajte me. Beži odatle. Level ispod, ajde. Bežimo, došli do bebe. Da, pali definitivno. Si mrtav. Dođi, Steve. Ne pa šta? Ti, Ljubo. Ništa. Ja. A šta ćete dole? Ne mora ideš dole. Nek ide samo Ljuba. Otrovat ćeš se. Dobro. Uživaj. Još jedna vrata za breaching charge. Medpack ovde. Evo ti medpack, Stevie, ako ti treba. Neću ti dira medpack, dobro. Ajte nazad, ajte nazad. Ajmo. I ajmo dole, mi stepenice. Ajmo. Hoću ja primarni ovaj... Šta hoću koji kurac? Ubiše me. Da. Municija. E, ajde istražimo jednom celo ovo. E? Možda ima neki breaching charge. Zašto svako drugo oružje koje pokupim nema normalno pucanje nego neki burst ili jedin pojedinačni metak? A bet mislim. Možda zato što si iz prvog lica. To je to. Ajde, Johnny. A ne, Ljubo. Ne pravi buku, Ljubo. Zašto praviš buku? Ajde, Ljubo.
Ljubo gleda da li nismo sa servera, ono. E, ovde nema stajanja, bukvalno, samo trči gore, ne zadržavaj se. Samo šprint. Kazu, shit. Samo šprint. I rok je usput, jel? Da. Al zadržavanje, jok. Evo ga, Rich. Halo. Pa. Evo ju, zatvara neko. Uzmite RPG ovdje ima, ako nemate četvrto. Imam ja machine gun. Dobro. Machine pistol. Jebam. A šta, streamer ih doziva, jel? Mhm. Šta je ovo? Refill ili nije? Dobro. Kada se ovdje dešava? Od drugi deo voza izločimo. Da, ali postavljamo odbranu prvo. Pretražite za krejtove. I ovdje ja. Krejt gore i heavy weaponi gore. Jao, hvala Bogu, dobio sam dobro oružje. Primarno. Ima i... Bull negde, ali ne vidim gde. Ubio sam ga. To je tu, Dagon. Da govorićiš machine gun heavy. Ne, ne, imam. E, našao sam breaching charge, ali imaju negde vrata. Ima, ima, ovde gde municija. Evo, stavljam. Gde sam, gde smo, da, da, dojavno. Breaching charge. Beži Steve, beži, beži Steve, jeba. Pa rekao si ti ništa, ne? Pa nije, zezac. E, sta, uzmi tool. Uzmi payload rifle, šta je ovo neka boleštija? Ko je uzao tool, nek postavi. Payload rifle može. Postavio sam machine gun ovde gore. A bro. Ima assault shotgun ovde sa tri crte, ono. Mnogo sam dobar s ovim, hvala Bogu. Da pozovem? Jep. Jep. Gospodu. Ajde. Keep it down. Eliminate. Čekaj, čekaj, čekaj. Black Friday. To to rekao. Da, brate. Liči na crni petak ovde. Bukvalno je tako. Ros. Evo ih, otese kod voza. Voz možda da čuvamo. Voz mora da se čuva. Kurac. Gde je municija, jebate, evo? Unutra. A vidio se. Jebate, može da se mountuje gore, sad sam mountovao rokom ovu. Top. Pazi, pazi bull. S ove strane, a to ne. Aaaa, dođite bull. Rokam ove na vozu, jeba. Vidi, isprašili smo ih najstrašnije. Sve u svemu.
Dobro je, dobro je. Uzao sam RPG, da. Steve, a ti kad streamaš, samo tvoja perspektiva može da se vidi. Možeš ti da dodaš meni master admina, gledača? Master admina. Master admina. Restokovao sam amo za ovaj... Moram da se restokuje amo za ovaj turet. Aha, aha. Napunio sam ga. Evo ga bull, jebote. Dobre. Ko će da me healuje? Napravam sam sebe. Ej, ej, boss, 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 boss. Gde boss? Boss, ja, evo i sa ove strane, dođu ti sa druge strane, ljudi. Nek dođe neko sa mnom. Bacajte bombe, nešto, ono. Dobri smo, dobri smo. Yeah, baby, bre. Jebe ne vadi, kad vadi opet jebe. Ne. Hvala, hvala. Finch of the sun. Honestly, you Yanks have no sense of humor. Now hurry up and get on a bloody train. Mislim da će nas pustiti da pokupimo, ali neće. Neće. Aaaa, dobri smo. Jepo, možemo ja nije otežiti jači, a? Ne? Ne. Ne, još. Ali se ređaju ovi achievementi ko blesavi. Kada su počeli da ubacuju achievemente, brate, u igre? Ja više ne mogu se sjetim vremena kad ih nije bilo. Zar nije sa Sony trojka i Xbox 360, da? Xbox 2005. kraj. A Steam? Pa ne znam kada su oni svoje. Least damage taken, ja 49. I load speed in FIFA 25 u novo web, 100 mi dalje. A virus sample bonus. Kad vas izbodem sada sa ovim Steam packom, radite 50% veći damage, 10 sekundi. Zašto prefer Kevin Klien sam u dvojicu, jel? To je, nemam sad ništa, ne vas. To je zbog klase, jel? Ne, ne mislim da to zavisi od kojih karaktera mi igram. Weapon, ili ima nešto da se buči, ima. Čekaj, šta ja nosim po defaultu? Ovo je Jark 107, tako biš. Gde je to? Šta? Ja ga nosim, a gde je? Šta gde je? Ja ga nemam uopšte u ovom. Na listi. Assault rifle, to ti je to. Da, ime mu Jark. Idemo. Ajmo, Stevane, da pobegnemo iz New Yorka kao Snake. Ja sam da uzem, da. Tako bre zevanje, nema zevanja. Ajde. Ćemo postaviti jednu killing floor ili nešto da meni. Ajmo GTA, ajde. Ne, ja je stavio od 700 GB, evo se stavio. I onda loaduje 800 GB. A ovo je Red Dead 2, to nešto buđili? Online. Gde su se žalili, playeri su sjebali. Otkud je vratili da sjebali ili te što novo je. Što je sa Čičom? Šta je sa Čičom? Igrao sa nama i to je to, brate. Izgubio nevinost, Čičom. A stežu je slušalice, majku ti. Raširi ih. Velika mi glava. Glovo.
Glova. to. Slika nije preko celog ekrana bila. Thank you for the ride, Stevie. Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase. Yeah. Skip. Čekajte sekund, samo jedan. Prošao je, ajmo. Dobro, čekaj da podelim na face ovaj link. E, dobro. Budi predstavljeno. Dobro, tako, nije na face-u. Znam da prijatelj. Da ne postoji, da. Nemoj tako, fan po fan. Ne, ostavi to meni, pa ko će da vas healuje ako nemam steam pakove, jebem ti. Što sam te ja sjebao? Ma njih treba. Mislim, trebaju mi ti, ali... Pa nije toliko strašno. Okay. Malo se zdravio. A poslije ćete da vičete, on brate, umirujem od kuge ovde, brate, koji ti kurac. Ajem. Da budemo tihi ovde, a? Da. Ne diraj to. Beži. Gori vatra. Sad odam na... Gori Stevie, pun plama. Puna sarma. Sarme. Ne! Sjebao sam se, pucao sam svojom oružjem, ali da... Šta je ovo? Ja ću! Jo, kako sam oružje uzeo, automatsku pušku. Šotku. Nemoj u... Da, spontao sam. Stevie posle prolazi kroz ovo, brate, što zadimljeno, o, brate, a ja, hoće ti mi pomognuti, ne razumijem, što sam ovde kratko HP-a. Evo imamo sanje, od breaching charge, ali imamo neko? Čekajte, breaching charge, nema. Čekaj, nema. Ajde da začepimo screamera. Somebody once told me. Si šo dole, da potreba. Ali treba dole. Aha. A ne biste da uzimam onaj GBFK out, a? Skupo je još. 33 evra je koliko sam ja vidio. Tako nešto, 34. Mislim što se meni tiče može. Brate, igre do jaja. Ma ne, pitanje je da li isplati se samo ako je igramo za sve pare, ono. Odgledajte malo neki ono meč čisto. E, uzmi ovo koliko me treba. Šta je bilo? Evo sam ja. Ne, nemam ja, meni je pun. Za granate. Aha, evo. Padaju zombije. Pun sam. Aj, piti se pravo tu. Najkvarnije oružje od svih vas da znate. Automatsku pušku, brate, 15. nivo. Trči. Fuck, bomber. Edo, pičku mater. Što da sam vam? Got the creeper. Jeepers creepers. Gde je municija, jebate, nema municiju. Sad ćemo dođem uskoro do municije. Dobro. Sam će neko sranje da bude 100%. Gde je u zonu sveta da bude sranje od Arkupa? Ma kad ti kažem, 100%. Ubeđen si. Šta je ovaj rifle heavy? Pa uzmi. Uzao sam. A
zašto mi je to dao tim creepere je? Ma čuvaj ga kad Kresto bude gusto. Pa što je gusto, imam 6 metaka sam. Da, ali to ti je za masu odlično, kad ih ima 100, pukneš jednu tu masu, odu u kurac, ono. Stvarno? Mislim, da, funkcioniš. Kao metak koji prolazi kroz sve, šta? Digne ih u vazduh kad su na gomili, vidjet ćeš. Da. Breaching charge nemamo, nemamo. Evo ti gledaj gore, Stefane. E, imaš dva mesta gdje možda staviš. Ne, ovaj zeleni da me udara, jebem ti, familiju. Dolazim. Možeš ti da te... Ne treba da tiš leći. Ne, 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 okay. Ja, ladno pacovi opet, brate. Gde si, brate, si živ? Stižem, jao, jebim ti pacove, ti jebim. Boba, niko ne može dubi, ali pacovi jebim ti. Pacovi ga jebim, brate, nije mu dobro. Kad izlazi ovaj, bre, ninja kornjače. Bobe, sada koristim ovo, a? Da, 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 da. Iu, kakvo oružje je, bro. Reci kakav je pelo i dragbol, bro. No. A Steve, mogu si ti to pa da ne trušim ovo, nema veze. Čekaj bre, pa imamo i ovo ovdje. Rokaj, rokaj, čuvam te ja. Pa, čuvaj me. Al čekaj, ima ovdje gore ovo sranje, moram da pokupim. Mislim, moram, ne moram. Al auto turret je. Ja, šta smo im uradili. To je to? Možda. Ne. Kurac je to to. Ej, šta ih je, vrat, idemo. Evo je municija, gdje je municija? Dole, brate. S leve strane. Imaš na mapi. Gdje bio na mapi? Ako neko može, ne može. Evo kod mene. Aha, vidim. Super. Aj, healaj me ako možeš. Evo me ovdje, tu. Tu sam. Gdje si, ja ću. Evo ih opet, brate. Već ste gore. Pa koliko to ima, par? Evo da preskaču. Jebamo kjevo, zavijamo sarme. Prčite, otvorena su vrata. Ješte. Ne, sad mamu ti jebem, dobro. There's an open sewer grate here. I'm dropping down. All these tools. It's a maintenance here in 09. Johnny. Sad stižemo na jedan deo gdje nikako ne treba pucati bez prigušivača, ali bukvalno. Ja imam, uzao sam magnum jebiga, neću onda da pucam. Jel, taj deo se prelazi jako lako na silent, a ne, skoro ne mogu će. Neću da pucam zato što imam magnum. Okay. Ovo je deo u muzeju sada. Znači na silent svi, to je to. E, vidi ja kako ima možda pištolj silent, pa da tu negdje ga pogupim, nema. Jebi je. Ma ne veze, možemo i mi, ono, lagano. Da, okej. E, ovdje ima nešto, aha. Jel mogu da mailen koristim, isto stranje to... Možeš, možeš.
E, ovde sada tiho. E, da stavim charge ovde. Stani. Stavi, ajde. Čekaj, vrati se nazad. Pa ne stivim. Ja neću čuti ovo. Ne bi trebalo. Dve su opcije. Šta je to? Če je stvarno? Ako vidiš pištolj, javim. Aj samo tiho ovde. Ali ima neki stealth kilo pozadnje da priđeš, ne? E, nemoj ovo, nemojte da dignete ovo u vazduh slučajno. Ima ovo eksplozivno govno. Ovo bure. Crveno. Ovo! Ej bre! Ide stoku! Silent, silent, silent. A, jebit se bre, Johnny. Malo dinamike, brad. Hoće čovjek dinamiku. E, crate ovde. Municije. Motorna testera. Tank. Mislim da Stevie već zna to. Dobili tam za mjesto. Municija. Da, da. Tega da vas napunim s ovim. Napunim se. E, ovde trčanje sad do kraja. Dobro. Treba da smo tihi. Ne. Kraj. E, šta je tu? Al da, run samo. Ujebati. Ovde su tureti, ovi crveni. Da, da. I mine. Radimo s turetima. Kuješ ih praktično. Aha, aha. Pretvaramo ih u naš. To. E, ovde treba se postavlja odbrana. Finalna borba. A, ima ih pun kurac. Beži odatle. Gde da dođu? Ovamo, brate, gde smo i mi. Gde ste? Beži odatle, Johnny. Šta će tamo, brate? Aj, vamo. Ovamo, ovamo, gde sam ja, trči samo. Da, da, idem. Samo trči. To, uleći tu. Postavljajte odbranu. Red has been detected. This is not a drill. Reći da mi je prekičao što komara su sad. E, brate, ja od kako sam došao u Švedsku, komarca nisam video. Standard? Ne, nazvalje. Shvatili su da mogu, brate, da prave sranje na Balkanu. Jesi spremni? Ne znam. Ja sam. Ali smo našli sve krajove. Need a little health. Odakle dolaze prvo, mamo njene? Gde je ona kosturska glava? Šta je ko Mortar Fire, brate, da to ne zovem? Mortar. Mortar, koristi ga. E, levo, levo, levo. Ja ću na turet. Čuvajte me, nek me neko čuva samo. Ajde, ajde. Pozvao sam Mortar. Kida. Pazi, penju se s druge strane. A... Bik, ladno. Gde je, Doran je dam. Spreda dolaze sada? Spreda.
Može da se pomeri ovaj ture, ne? Ne. Ajmo Mortara pozovemo. Ne može da stalno jebi ga. Ej. Ne, ne, pomoć. Gde je municija, jebote? Na jednom jedinom mestu. Gde? Ovde, gde se, imaš na mapi ti pokazuje bukvalno. Tri metka ikonica. Gde je mapa, jebote? Aha. Gore levo. Pa da, okej. Okay. Idem ja. Hvala ti bom. U desno sada, a? Mhm. Pušta ih i jeboti, majko. Iii, druge strane. E, ovamo sada, ljudi. Nazad. Nazad. Da, mene je pokupio tank. Jao, nazad. Hvala. Očišćeno. Zajebo sam se. Al trči neko na vrenč. Je, odradio sam. Bravo. Na zdravlje. Hvala. Gde sada? Aha, ovamo, možeš heal neki, Ljubo. Bacio sam. Jesi, dobro. Momka Brons. Je li to neko bacio motar? Ne, ja postavljam mine. Bra. Majdje, ko je kidan? Ajmo, munition. Gde sada? Evo. Ne. Gde su? Evo ga ovoj. Tu jebot. Ti go je voz? Brod? Dajmo na brod. Trčite na brod samo, jebete sve ostalo. Ko pali? Pali neko? Ne. A, dobre. Ide stream. Jel ide? Italijan. Što nisi rename ovo? Jesam, ali nije. Evo vidi, prihvatio je. A jeste, pravo si. A sliku, vratno, jesam. Na vremenu. Ja šta kad odključam oružje, to nešto kao bude jače, ne kapiramo XP što ide za oružje. No, provali, svaki upgrade ti dodaje nešto na oružju. Aha. Čekaj, New York nije gotov još, nije? Ne. A nije, da imaš još. Ovo je poslednje od tamo. Da. Super. Ready.
Freddy. Teddy. Freddy. Leti. Kako namisliš first person, Johnny? A teba je escape settings display. Za kada ti to treba? Za juče. Njom, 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 njom. Njom, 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 njom. Kaže, ovdje game logic, Logitech. Logika, logika. I skupovi. I'm pulling over. Fuck. We'll grab some diesel and get back here. Boat has a 10,000 gallon tank, ain't you? You hauling that back? So, what are we doing? Get some shit from here. Let's just find high ground and see what we got. Firing a thin shot. Train cars. We can get through that way. Make a sound. Тихо. Тихо, Бобане. Попадание зомби тише. Great ovde. Screamers calling in more. Screamer je bot. A zavuče se uvek negde na ćošak mape, govnar. Oh. Stimi! Ubil smo. Ne, pomoć, pomoć. Pa da, ubijem skrimera. Jebo sam u mamu. Tank, pomoć. Pomoć. Yeah, I'm trying to get to you. Si živ, Bobo? Jedva. Dođu ti hilan? Jesam, sam hilov sam se. Dobro. O moj Bože. Brate, ne sjećam se ovog dela mape nešto. Ni ja, brate. O moj Bože. Nisi išlo ovuda, brat, išlo se drugim putem, išlo se levo. Da. Vidim nešto mi čudno sve, brat. Jebati, koliko vi dugo igrate ovo? Da, ovuda se definitivno nije išlo. Kuda? Aha. Gore, jel? Da promenim rate ovaj... Ne, bre, ovo govno, kako se puca, da li ima automatik ili... Te, nešto laguje. Boban laguje, vrate, nije mu dobro.
Cause it's fun. Iđu helikopters. E, pazite sad. Nemo da ih aktiviraš. Oooo, ništa. Ti vidiš šta radiš čak tamo, Stevie. Ajde, Stevane. Evo su ovde. Evo su ovde, evo su svuda. Ah, US Army, odmah mi je lakše. E, ovdje već mogli budemo tihi, ja? A kur moj. Da. Alarmi, džabe. Stižem, stižem. Stižem, stižem. Kako se vam nedostaje ovdje? Mine ovdje koliko hoćeš. Fucking mine. Ovo su mine. Gde ima mina, ima i zmija. I vatre. Jebem ti mate. Tada skapiram. Provukao se nekako do lifta. Pukni, ja počet ću pukni. Ajte u lift, ljudi. Da radite vi tamo. Ćao. Beži u piču, mate. Ajde lift, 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 lift. Johnny je sad. Ajde ko mi kurac, ulazite u lift. Bobe, si živ? Da, ali Stevan tamo nešto radi. Ajde, što radimo tamo? Tom Brider, istražimo. Steva Korto Maltese, jebo. Pa čekao što crnki nije, brate, se vraći kao u kosa. What the fuck? Tražbe nešto. Šta, zombi crnki je nešto? Ja. Ali pritisno neko dugme, jesu? A idemo dole, kaže Erwin. Jel da? Nije, a nije. Do sutra bi mi ovak. Al kaže Ero. Da. Moje ga popremu, jebi ga. Nismo mi civili, alo. A, te mi smo daleko od civila. Mi smo gori, mi smo gejmeri. Gejmeri. Ne znam gdje da stavljamo ovaj automatski, imamo automatski ovaj top da znate, stavite. Ajde, voltage defense, gledajte, šta je to? E, nek neko uzme onaj flare gun da može da zove airstrike-ove. Gdje je to? Negdje će se nađe. Ko nađe flare gun služi za airstrike-ove. You bastards are gonna fry. Gdje je municija, brate? Ovde, brate. Idem, idem, idem. Gledam, konačno. Meni je trebalo isto mnogo vremena da naučim da gledam gdje je municija. Da postoji mapa, pa. Da. Gdje bih teže gani za gani. Ali tu je US Army, ljudi. UN je tu, brate, a ja sam mir. Hoćemo, nećemo. Možeš, možeš. Da smo stavili onaj top automatski, jesmo? Manje više. E, infektor.
mushroom. Budget, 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 mushroom, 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 mushroom. Divizi. A ima navijači, dinar, upaljači. Mušmule. Flare gun na terena koji ima. Ima neko flare gun. What the fuck? Nek me neko podigne, ne znam kako sam poginuo, brat. What the fuck? What the fucking fuck? Izgleda sam saznao da je flare gun na teži način. Da. Municija. Hvala. Ovi što imaju zelene glave ovako, oni su najopasniji. Insta te danuju. Šta tu urede? Insta te danuju. Aha, šta samo te pogledaju, čao. Ali mu te zaskoče, vrati, krenu te jaš. A, to su ti je harči. Apokalips. Apola, pixel. Znaš ono kad, znate što je apokalipsa? Ali apokalipsa. Iskustim se. Tank infector, pa ajdu kurac, brate, sve na mene. Ljudi, sprašili smo i... za sve pare. Tank, pomoć! Ammo break. Ako ima flare, neko mora da ima flare od vas. Izbacio sam ja flare, već. Gdje vidiš? Još što radim? Jebaš leđa. Šta leđa? Pod leđa. To nismo uzeli ovaj top, jebate. Štitite me. Je, je. Jo, leđa. Pada, pada kao kiša s banane. Oh, fuck. Malo municija da znam. Gdje je mamu mu jebem? Mrte. Protect the non-gamers. Ede, ričujemo, dođite. Ajde. Electric grid reset. Ha ha ha.
Fuck. Ti što ideš gore? Zato što treba. Da. Na parking kradu kola. Municija. Ljub koji kidaj ni majku kidaj. Tank je na meni. Kako to zvuči neopično? Pogrešno. Ostavite dečka na miru. Ostavite ih da se prašu, pare, prašu. Jel, tank je na meni. Help. Jebate. Malo je bolesno mi. Stadium. Sredina. Municija. Heal ako neko ima slobodno. To će. Nemam kurac. Teren. Get the evac zone. Ajmo. Bežmo. Bješte, bješte. The fuck out of here. Si. Toliko od mene. Dosta za danas, a? Jest. Mislim, za mene bar. Jako hoćete da pikite još. Ma bre, i za mene mora da ustaje. Radi se od 10. Svi se radimo sutra. Ništa, bilo je jako lepo družiti se sa vama. Kad ćete da mi vratite 8 euro, dogovorite se. To ću ostaviti vama da se da vi dogovorite. To ćemo ostaviti u Stivu. Čekaj da je... Ište, kad hoćete sledeći put da igramo. A možemo već prestro. Pa sutra ne. A možemo i sutra. Ima bila fora već i za prestro. Dobro, gasim Steam, hvala vam što ste nas... Drugari, laku noć. Ajde, pozdrav.